What is up, drugari, i dobrodošli u još jednu epizodu Igi čita vaše komentare. I pre nego što krenemo, ja nosim duksiricu zato što je hladno i u prošlom snimku ste mi zezali: Igi Playero, znaš koliko je toplo napolje, zašto nosiš tako duksiricu? Bilo je hladno, okej, drugari, padali kiši, bilo je cijeli dan, poprilično je bilo fucking cold, okej? Vidite, sada mogu da kažem fuck jer imamo membere. What's up, Gucci members? Zahvaljujući vama mogu da kažem fuck i pupu. You're welcome. Ali pre nego što krenemo sa komentarima, ima jedna stvar koja me jako bugovala. Mislim, jako mi je smetala, it bugged me, u redu, to je jedan video koji se zove Igi Player dobro svira gitaru. O čemu pričam, pitate se? Jednom prilikom sam na Instagramu izbacio story gde sam odsvirao solo od Nemo Nightwish i većina je rekla da je fake. E sad, ne znam da li vidite ovo ovde, da li vidite to? Ja, okej, to je za fakere, hatere, by the way. Gitaru sviram od svoje šeste, ne od svoje šeste, nego od šestog razreda osnovne škole, tako da poprilično znam da sviram gitaru, ne da kažemo profesionalno ili bilo šta, ali znam par stvari. I taj solo sam vežbao dobrih 4 dana, ako se ne varam. Nije težak solo, poprilično je prost, samo mi je trebalo malo vremena da ga uvežbam. U stvari, znate šta, sada ima da vam pokažem o čemu pričam. Igi Player dobro svira, mislim da se tako zove video. Ja, evo, ovo ja vam pričam. Okej, to bi bilo to. E sada, taj video je dobio jako puno pažnje u posljednjih par dana, da kažemo, i ima jako puno finih komentara koje ćemo zajedno danas da pređemo. Ima da vam kažem, ono što me najviše baguje, u redu, ima... U redu, za sve one, stvarno sam to ja odsvirao. I ova zvučna izolacija i sve ove što vidite, ove pene, nije to bilo zbog toga. Imao sam slušalice i ja sam samo jedino mogao da čujem što sviram. Imao sam mixetu, išlo je kroz mixetu i mogao sam samo ja to da čujem. Ali, okej, it's okej, sada ćemo da pređemo vaše komentare, to jest oni koji misle da je sve ovo bilo fake. Impresivno, sada shvatam zašto ti je soba zvučno izolovana. Nije zbog sviranja, već zato što kada krenem da pričam... OH MY FUCKING GOD! E, zato je izolovana. Ne zbog sviranja, još jednom, kad god sviram, ubodem gitaru u miksetu, iz miksetu ide u kompjuter imam programe gde namestim da se čuje gitara i čujem sve to ovde. Ima mali delay, što ponekada predstavlja problem, ali nije zato zvučna izolacija. By the way, nisu svi komentari, da kažemo, negativni, ima jako lepih komentara, kao na primjer, jel postoji koncert Igija jer bih volio otići? Nažalost ne, ali možda nekom prilikom bude. Marko 123 kaže: novi frajer sa gitaru, brate, Igi samo nastavi, najbolji si youtuber na Balkanu, PS, car si, cool i amazing, thank you very much. Vidite, nisu sve loši, jel to rip iz Nightwish Nemo? Yeah, tačnije sa live koncerta gde je još uvijek bila Tarja. Ja nisam znao da svira, ja sam mislio da je to njemu samo za ukras ta gitara. U stvari imam 3 ili imam 4 gitare, i ne, nisu za ukras, sviram samo malo manje u posljednje vreme. Da li postoji nešto u čemu on nije dobar? Nope, baby, I'm best at everything. I crush everything. My accent became Russian all of the sudden. I don't know why. I think I have crush now. Okej, idemo dalje. By the way, Grand, ako želite, znate neko sponzorstvo, znate, javite se slobodno. Imate moj business email dole negde, garantujem vam. Pisite mi koju poruku, možemo da sklopimo super dogovorčić. Gamer, alkoholičar, youtuber i gitarista, svaka čast. Ono nije alkohol, drugari. I one su bile prazne flaše, one jedan put, oh my god, nema nikada da zaboravite na to. Ha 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 ha. Da li vidiš onu palicu tamo, a? Je, tako sam i mislio. Ko je Erit, brate, da se razumemo, no hate, ali vide se, brate. Mislim da želi da kaže da je fake sve ovo, ali u redu. Objasnit ću zašto nije fake i zašto sam stvarno to odsvirao. I zato me pogađa, jer sam stvarno bio da se potrudio i bilo je dosta komentara. Ali fake, Igi, čuju se bubljevi u pozdini. Really? Ozbiljno, čuju se bubnjevi u pozdini? Nisi čuo bas u pozdini možda? Ili još jednu gitaru ispod moje gitare koja solira? Nisi čuo to? Uzeo slušalice koje nosi svaki put kada igre igre i stavio na YouTube. Respekt plus. Slušalice sam stavio kako bih mogao da čujem šta sviram, jer nemam pojačalo, u redu, to ide sve preko kompjutera. Dodo mulku u pozadini, miskus lud, a sam ja gluo. Ja, buddy, još uvijek ne znam taj jezik, ali... Okej. Evo primjer komentara koji mi jako smeta. Ako Igi svira gitaru, komu svira bubnjeve u pozdini?
Kao što rekao, uzeo sam ovu pesmu sa live-a. Tražio sam prvo gitar backing track, gdje imaju sve te instrumente bez gitare, ali i ima jedan, ali je bio jako loš, tako da sam se odlučio da uzmem live i samo odsvirao preko tog live-a, zato se čuju bubnjevi i bas. Čak si i gitara solo čuje, ali ona je znatno utišana naspram moje gitare, da kažemo. Tako da ja, ceo bend je tu. Evo ga još jedan, Pavle. Nije kao da se čuju bubnjevi u pozadini kao ritam, ja. Vidi se da je tvoje poznavanje muzike na zavidnom nivou, Pavle. Mislim, rado bih ti stavio argument, ali prosto ne mogu, jer je ovo toliko glup komentar da I can't, I just can't, sorry. Marko je evo stavio veoma dobar komentar, pustio muziku u pozadini. Ozbiljno, evo ovako, nije meni problem, svako ima pravo na svoje mišljenje, čisto se razumemo. Verujte, ako želite da verujete da je fake, verujte, to je vaše pravo. Ja, što je do mene da vam kažem, je da nije fake, jer sam stvarno svirao. Pustio muziku u pozadini. Da, čuju se bubnjevi. Zašto niko nije pomenuo, ej, Iggy, čuje se i bas, a? What's up with that? Jer se i čuje bas, znaš šta? I još jedna gitara se čuje, zašto nju niko nije pomenuo? Možda i neko jeste u stvari, I don't know. Ali da, čuje se muziku u pozadini i ja, vidite, samo trenutak. I'm getting pissed off, drugari, zato što su neki od komentara tako glupi i da moj big brain krene da hurtuje. I nisam mogao da izdržim i da ne napravim ovaj video, zato što me... Čisto da se ogradim, ima puno pozitivnih i lepih komentara i koji razumeju šta se ovdje desilo, ali također imate i onih 10% koji su totalno pupu, čisto da se razumemo. Ubacio si pjesmu Izad. Izad sam ubacio, a Iggy uopće ne svira, ne udara note po rifu. Ja, uopće ne pogađam note. Što se tiče, ima mali delay. E sada, to je možda, kako da vam objasnim to. Ovaj video što sviram gitaru na kompjuteru, je sve tačno u sekundi kako treba, ali kada ga izbacim na YouTube-u ili ti tačnije na Instagramu, on biva obično, kako se to zove, kompresovan, kako bi moglo, ne znam, bolje da se reproduktuje ili nešto poput toga, i onda se napravi mali delay, malo se izgube FPS-ovi ili tako nešto, i onda ne može da izgleda kao tačno u svakoj sekundi da pogađam ton. Kada bi neko došao i pogledao video ovdje na mom kompjuteru, onda bi video, ali kada ga izbacimo na YouTube-u, na primjer, onda ga YouTube kompresuje malo i napravi se mali delay. U redu, i sada ne znam, snimao sam valjda to kamerom koja snima u 50 ili, ja ne znam da li sam snimao 30 fps ili 59 fps, ne sjećam se, i ne sjećam se ni ukoliko fps je izbačeno i konvertovano, tako da je se napravio taj mali delay, i čak i na storiju kada sam izbacio bilo dosta komentara, a to je fake, vidi se, ona jedan put malo je, nije zvučalo, a ti si pritisnuo, to je zbog toga. U redu, kažem vam, kada biste vidjeli ovdje na kompjuteru original video, vidjeli biste da je sve kako treba. To ne svira on, to je muzika ubačena. Ne, morske krave, to sam ja svirao. I sada ću da ti pokažem tačno live od kog je uzeto i ja sam preko tog live-a svirao moj solo. To jest nije moj solo, njihovo solo. Ovo odavde sam uzeo. Preko ovoga svirao tačnije. Vidjet ćete zašto sam i namignuo. Vidite? Zato sam i namignuo. To je bilo to. Ta muzika je se čula u pozdin i ja sam svirao moj solo preko toga. To je sve. Kao što rekoh, tražio sam gitar backing track, to je kada imate ostale instrumente sem gitare ili ti bubnjeve ili nešto, da kažem imate ceo band osim jednog instrumenta, i imao je samo jedan backing track, ali mi se nije dopao, a drugi je koštao, a vala neću da dam para, $34 je koštalo, i onda sam se odlučio samo da sviram preko ovog live-a. I meni je se jako dopalo. I vala, 4 dana sam vežbao i bio sam prilično ponosan zato što imalo i tapkanje i nećemo da ulazimo sada u detalje, nije ni bitno. I onda su ljudi došli i rekli fake! Vidiš to tamo? Jel vidiš to tamo? A? Jesi siguran da je fake? Ne kontam, ali u pozadini se čuje više instrumenta, pa mislim da je fake. Ali iskreno bi volao da nije. Nije buddy fake. Ali stvarno izgleda kao da je fake. Nije fake. Like da nije fake. Nije fake. Mislim, čuje se više instrument u pozadini. Jer znate koliko bi glupo zvučalo, mislim možda i ne bi, ali bi bilo, zvučalo bi jako suvo kada bi samo taj solo odsvirao. Ali pored veoma pupu small brain komentara, ima i ovih što su, da kažemo, to Iggy samo nastavi, hvala puno, odlično sviraš, ček, ovo stvarno ti sviraš, ja počesto gazda sviram gitaru, sviram akustičnu i električnu,
na akustičnoj sviram fingerstyle obično, ali kao što rekao već, da kažemo, dobar period ne sviram, tako da bilo bi mi potrebno malo vremena da se vratim. To ne svira on, u pozdini se čuju bubnjevi. We got another one, boys, another one. Ovi komentari su tako glupi da prosto ne mogu da verujem. Iggy, sviraš savršeno pipipopo, pipipopo. Thank you very much, Vasilije. To ne svira on, on se samo pravi, a pustuje muziku. God damn it, drugari, god damn it. Znači, najozbiljnije, nikada ne bih uradio tako nešto, da kažemo, da pokušam da prevarim internet na taj neki način kao, o, vidite kako dobro sviram gitaru. Prvo, moj kanal nema veze sa sviranjem muzike, zašto bih uopšte to i radio na prvom mestu? Hajde da sam da kažemo, u tom polju, u tim vodama muzike, pa da i pokušam možda tako nešto, što ne bih, ali bih onda razumeo barem. Moj kanal je uglavnom gaming, zašto bih hteo da fejkujem muziku? O, evo, neko mu je odgovorio, ovo je lako da se nauči, za 10 minuta bi i ti mogao da naučiš. Ok, ne bih rekao baš 10 minuta, 10 minuta za nekog ko zna da svira i da se uvežba, jer ima dosta savijanja i tih stvarčica, kao što rekao, nećemo da ulazimo u detalje. Ali je, poprilično je prost solo i ponovo, hajde da je bilo nešto što je bilo, da je bilo jako zahtjevno pa bih razumali, again, nije, bilo je poprilično, nije baš prosto, ali... Znate, za neko ko zna da svira gitaru, možda nauči to. 4 dana mi je trebalo, naučio sam ga za 1 dan i 3 dana ga usavršavao i na 4. dan sam ga noću 2-3 ili nešto ujutru svirao. Čuju se bubnjevi u pozadini, fake. Jel vidite o čemu vam pričam? Da, i zato me ljuti, jer sam se stvarno potrudio i uložio vreme, jagodice su mi bile stradale jer jagodoga nisam svirao i onda dobijem ove komentare. Čuju se bubnjevi u pozadini, fake! Ali svirao sam fake! Ne, nije fake, ako bi mi da fake! Boop! Wrong! Fake! Unsubscribe! Da stop wrong with you, a? Nije fake, ti si fake! I pokušat ću u ovom... Oh my god, ako bi... Gokovno strike, drugari, ja znate šta, ima da bude worth it, I don't care, jer ovo me stvarno naljutilo. Ima da vam pokažem upravo sada i nadam se da... Pa iskreno nadam se da ima... da YouTube obradi to kako treba, jer izbacit ću original video na YouTube, ovaj put neće biti na Instagramu. Naravno, Blazemon fake, to je fake i puno haters gonna say it's fake. Ja, hejteri, ima da kažu da je fake i za hejteri, imamo tamo ovde negde, ja, imamo tu stvar. I ne znam šta je sa ovim kosom, imamo di čuperak jedan, ali sam ga ostavio zato što mi daje malo šmeka. Tako da, Iggy, samo trenutak, Iggy je youtuber sa mnogo talenta, jedan od njih je, kako se to zove kad pevač samo otvara usta, pesmu, pozdini svira. Oh my god, nice one, roastoval si me. Imaš sarkastičan patetik aplauz. I naravno, Janka HD fake i fake i ima puno tih, ali da kažemo, to je samo manji deo ljudi koji to misli. Fora pusti u pozadini neko, kako neko svira i pomera žicu. Vidite, to su ljudi koji očigledno nemaju, pa ima da kažem, nemaju pojma o čemu pričaju ovdje i to je ono što me je naljutilo. Vidim, ima par odgovora. Ne, ja sviram gitaru i ovo je pravo. Ok, neko ako svira gitaru, on bi i razumao. Ja kažem Ziggy Playera, ne za tebe. Ja govorim Ziggy, a ne za sebe. Ok, oni već krenuli nešto svoje da rade. E sada, ne bih ni pravio ovaj video, ali kako se ispostavilo, sakupio je 98.000 pregleda. Wow, dude, nice. I onda odjednom su počeli ovi komentari, počeo sam na Instagramu da dobijem poruke. By the way, zapratite me na Instagramu ovde. Ja, tu me zapratite na Instagramu s vremena na vreme. Možda izbacim još koju pesmu, znate, od uvek volim da čujem da fake svira bi te stvari, a ne, šalim se, ozbiljno, zapratite me na Instagramu, svi youtuberi imaju više followera, jel followera imaju? Ja, followera, imaju mnogo više followera od mene, tako da zapratite me, drugari, ima da odgovorim svakome na poruku. I got you. I ima još par komentara nevezano za gitaru, ovo su komentari koji su me jako bili nasmejali. Iggy, bla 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 bla, drugi ljudi kako misle, samo priča gluposti, ja, izvlači 10 minuta. Nikome da kažeš. Papa Joseph kaže, ideja exist. Iggy, I'm about to end this man's career. Ima fora kad god uzmem nešto s interneta ili uzmem neku ideju, ja uvijek kažem da je to moj originalan dizajn, sarkastično, i onda budu neki ljudi pozvano, a poop, you copy fake!
I zato kažem da je originalan dizajn. To je sarkastično, drugari. It's okay, I love you. Ovaj komentar je pobedio iz više razloga. Svi ljudi rade drame sa drugim youtuberima. Iggy Player radi dramu sam sa sobom. To je bilo za... Znate onaj video o kome nećemo da pričamo. Također imam neke komentare slikane na telefonu. Neko je napisao Kića King, to je stvarno voda. Ja, bari koliko ti je dugo trebalo da skontraš da je to voda? Iako sam rekao da je voda. You didn't trust me! Why don't you trust me? Još jedan veoma smješan komentar. Počinjem da mislim da samo drži vodu u onoj staklenoj flaši i da je koristi za fore. You did it, man. You did it this time. Pogodio si. You found the truth. Or did you? I to zaključuje ovu epizodu u nadi da sam uspio da izvučem 10 minuta video kako rentujem i kako sam pissed off zato što ljudi misle da sam, da nisam svirao ono što i jesam svirao. I kao i uvek, ako mislite da je ona bilo fake, stavite dislike i ja idem po ono, ono tamo onda. A ako mislite da je ono bilo legit i da sam stvarno ja odsvirao, smešite taj like kako bih znao koliko vas je tamo. Koliko nas je tamo, drugari, sup i dead. A do tada, drugari, I'm out. Nadam se da ste uživali u ovoj epizod. Goodbye.